Pozdrav svima, dobrodošli u drugu epizodu druge sezone podcasta Eurovizijske priče. Trudit ćemo se, budemo malo redovniji nego što smo sada, evo napravili smo malo dužu pauzu, ali obećavam jedan zanimljiv podcast, nije intervju, sa nama su naši stari znanci, sećate ih se iz prethodne sezone, tu je Srđan Mladenović ispred RTS-a. Ćao Ivane. I Nenad Pribak ispred OGA Srbija. Pozdrav Ivane. Hvala što ste s nama, što ste nam se pridružili u našem velikom studiju za podcaste. To smo već apsolvirali da smo dobro opremljeni. Da. Dobar. Hvala na pozivu. Evo, stali smo svi. Da, da, sledeći put trip gosta imamo, tako da... To je to. Pa ništa, ja sam čuo, Srđane, da počnemo od toga da ti imaš neke informacije koje do sad nismo čuli o pesmi za Euroviziju, pa evo, neću da te mnogo zadržavam. Da krenemo, a? Da. Da, pa dobro, ajde da za početak ponovimo ono što već znamo, to je da festival ove godine kreće 27. februara, prvo polufinale, drugo polufinale 29. februara i finale smo zakazali za 2. mart. Dakle, nema utakmica, to je sve utvrđeno. Nema utakmica, utvrđeno. To smo sve provjerili, tako da utorak, četvrtak i subota veliko finale. Ono što takođe znamo jeste da imamo 28 pesama, to je 28 učesnika. Imamo u polufinalima imamo po 14 izvođača i u finale ide njih 8 iz svakog polufinala, što znači da u finalu imamo 16 kompozicija. Da, to je jedna od važnih razlika odnosno na prethodnog. Tako je. Smanjili smo malo broj učesnika, ali mislim da smo podigli kvalitet samog festivala. Ono što sam siguran da sve vas zanima, to je da ćemo uskoro objaviti pesme. E sad, ovih dana mi već obavljamo prve razgovore sa učesnicima festivala, oni nam dolaze u televiziju, tu se dogovaramo oko njihovih nastupa, fotografišemo se, snimamo neke pokrivalice koje ćemo koristiti na društvenim mrežama, tako da smo mi već uveliko u festivalu. Hoću da kažem da smo dogovorili datum ovih pesama, tako da nas ove godine pesme čekaju malo ranije nego inače. 25. januar je dan kada ćemo objaviti svih 28 kompozicija, tako da eto, ostalo je još malo vremena da ljudi izdrže, da. Ali posle toga ćemo, pa ja zaista mislim, slušati sve pesme jedno lepih mesec dana do početka festivala i više u stvari, jel tako? Tako da eto, to je neki naš poklon našim vernim fanovima da čujemo te pesme malo ranije. Naravno, mi tog istog dana kada objavimo sve kompozicije na našem zvaničnom YouTube kanalu, objavljujemo i redosled i raspored izvođača po polufinalima, tako da će svako od njih znati u kom je polufinalu i znaće svoj redni broj, to je bitno za njih, to je bitno za nas jer kasnije ulazimo u probe i onda će svako od njih imati svoj raspored koji onda pratimo do kraja festivala. Tako da eto, to je jedna od bitnih informacija, ali ima još nekih, pričat ćemo o tome malo da čujemo i našeg gosta. Da, samo evo još jedno pitanje, to naravno ne samo na YouTube-u, nego na svim platformama. Tako je, mi ne možemo samo da garantujemo da će istog dana izaći pesme i na streaming platformama. Prošle godine se pokazalo, zašto je to tako? Zato što mi dajemo našim izvođačima priliku da što više dana imaju da nam pošalju finalnu verziju, tako da mi još uvek nismo dobili finalne verzije njihovih pesama. Mi ćemo imati samo nekoliko dana da pripremimo sve ostalo da bi te pesme bile objavljene, zato radimo svakog dana punom parom, ali streaminzi funkcionišu malo drugačije. Ako bismo, kako da vam kažem, potrebno je to poslati mnogo ranije da bi to zaista bilo objavljeno onog dana u ono vreme kada mi želimo. Tako da postoji šansa da mi pesme na streaming platformama imamo dan kasnije ili eventualno na određenim platformama možda malo i kasnije od toga, ali prošle godine se pokazalo da je to, ja mislim, već profunkcionisalo sledećeg dana. Ako ne, čak i tog dana, ne mogu sada da se setim, da. Postoji neka procedura što se toga tiče, ali ne brinite, već od eto, tog vikenda posle 25. 6. januara moći ćemo da ih slušamo i dok hodamo, a i gledamo na YouTube-u naravno u našem novom dizajnu koji spremamo za ovu godinu, tako da bit će zanimljivo. Da, pa dobro, YouTube je direktno pod našom kontrolom, pa nam je dosta lakše da objavimo.
E pa, Nenade, pošto si ti ovde ipak predstavnik fanova, u pravom smislu te reči, čuli smo kad je festival, čuli smo kad će pesme, imamo već spisak, pa šta kažu fanovi na osnovu spiska, kakav nas festival čeka? Evo, što se tiče samog festivala i fanova, svi su naravno uzbuđeni jer čekaju još jedan dobar festival kao što su bili prethodnih godina i očekuju i dalje nešto novo, da će RTS i ovog puta, ja kažem, prevazići samog sebe i doneti nam još nešto novo i lepše nego prethodnih godina. Sudeći prema ovim svim pripremama i prema ovome što je Srđan pričao, ja lično verujem da nas čeka jedan stvarno dobar festival, produkcijski pre svega. I po spisku koji smo dobili, vidimo da tu ima jako zanimljivih imena, pre svega i nekih naših bivših predstavnika, kao što je Konstrakta, onda nekih popularnih izvođača, da ih sad sve ne nabrajam, ali jednostavno očekuje se dosta. Očekuje se, ja vidim da postoje pa više od pola spiska izvođača nekih mlađih generacija, tako da očekujem i neke modernije zvukove. Jedva čekamo taj 25. januar da sve to čujemo i naravno da prokomentarišemo. Velika je veliko interesovanje, ne samo među fanovima u Srbiji, već generalno među fanovima čitave Evrope, pa možda ste i vi mogli da vidite i da propratite da su već na YouTube-u izašle neke reakcije na sam spisak i da ljudi su jako uzbuđeni i očekuju na osnovu samog spiska, pa smo čak u jednom trenutku skočili na kladionici na 12. mesto po tom spisku, tako da se nadam da ćemo posle pesama sigurno ući u top 10, tako da evo, sa nestrpljenjem očekujemo svakako. Biće zanimljivo, a eto, krenuli smo nikad ranije, ali nekako su i drugi počeli. Krenuli smo nikad ranije zato što smo prosto želeli da neke stvari sada spremimo još bolje nego prethodnih godina, ali zaista mislim, i nadovezujem se na ono što je Nenad rekao, zaista mislim da svake godine napredujemo i da se to već, evo, kažem, u toku su i razgovori sa učesnicima, tu dolaze neki ljudi sa kojim smo već sarađivali prethodnih godina, oni nas često hvale u smislu toga da sada već poznaju sistem i znaju kako se funkcioniše, ali takođe i imamo izvođače koji su potpuno novi, mladi i nama zaista jeste drago, to je ono kad uvek pričamo, pa dobro, zašto toliko pesama? Pa, bitno je zato što ovo je najveći muzički festival u Srbiji, najgledaniji muzički festival u Srbiji i to je jedna sjajna platforma za i poznate izvođače, ali i one mlade izvođače koji su zaista talentovani, a nemaju prostora da njihov talent dođe do izražaja. I mi smo prosto u tim mladim ljudima prepoznali zaista jedan zavidan kvalitet i to ćete videti po pesmama. Ti i ja smo čuli naravno sve pesme i ja zaista mogu da potvrdim da je to po kvalitetu, to će biti zaista onako zavidan festival i to je ono što je i Nenad rekao, zbog toga se i sve više zapravo publike iz drugih zemalja interesuje za naš festival, zato što mislim da će dobiti pesme koje će moći da slušaju i do same Eurovizije, a možda i posle. Evo, videli smo neke reakcije, javljaju se neki ljudi koji i dalje slušaju pesme od prošlogodišnjeg PZ-a, tako da, eto, naša želja je da to bude i ove godine, tako da zato smo i napravili toliko raznovrstan izbor. Imamo različite žanrove koji su pokriveni i to ćemo gledati da raspodelimo lepo i po polufinalima i dinamika festivala će ići tako da zaista od početka do kraja prenosa ljudi budu ispred malih ekrana. To nam je prosto želja i mislim da ćemo u tome uspeti. Da. Ove godine takođe, i to je mislim, još jedna pohvala nama, a i nešto što govori da nas ljudi sa strane prate više, a to je da smo se ove godine dogovorili sa Eurovizijom da ćemo finale PZ-a imati i na prenosu, na YouTube kanalu Eurovizijskom u direktnom prenosu, što je zaista lepa vest. Ja mislim da taj kanal ima nekih 5,5 miliona subscribera, tako da, da u jednom trenutku će, jel te, ceo svet dobiti notifikaciju da kreće naše finale, tako da i to je jedna od stvari koje nam govore da radimo zaista dobru stvar. Pa da, mislim, nema sumnje da naš festival ide nekom uzlaznom putanjom, to vidimo već poslednjih godina i pesme se vrte na radio stanicama, samim tim što su i dostupne odmah na platformama, kako kod nas, tako i u Evropi, ajde da kažemo i u svetu.
prosto nekako neću sad da budem preteran. Budi, budi, slobodno. Pa dobro, ali ajde, ajde da kažemo Balkanski Melodi Festival. Pa jeste, slobodno može se kaže. Može, i nadam da, se da je to ja tako. Samo da se nadovežem na vas dvojicu, da, svakako, ja bih se složio sa tobom. Da, to se vidi po reakcijama i Srđan dobro zna po ljudima koji su zainteresovani da dođu na sam festival. Znači, iz godine u godinu svih je više i više. I oni odavde prave live streamove i prave ovaj, raznorazne stvari i na taj način promovišu ne samo i festival, nego i izvođače i muziku. Ja moram da napomenem da ovoga je Srbija, pored toga što promoviše našeg predstavnika, promoviše i muziku i kulturu u Evropi i svetu. Tako da jednostavno, vrlo je važna ta karika između ljudi, nacionalne televizije i fanova da bi to sve jednostavno bilo uspešno. Ja moram da primetim da i neke zemlje u regionu pokušavaju sada evo da kopiraju konkretno pesmu za Euroviziju, pa to vidimo po Dori, recimo, koja je do prošle godine imala jedno veče, sada ima dve polufinalne i jedno finalno veče, nekako pokušavaju se pa ova objava pesama, ti znaš da oni nisu objavljali pesme, da nije pre same Dore i tako dalje. Znači, ljudi se ugledaju, sećate se, 90-ih Dora je bila Melodi Festivalen Balkana, sada je to postala pesma za Euroviziju i drago mi je da se svi ugledaju na to i zato kažem RTS ima jedan težak zadatak da iz godine u godinu postavlja jedan viši nivo i da kažem prevaziđe ono od prethodne godine. To je teško, ali nadam se da će u tome ovu putu uspjeti, u stvari siguran sam da će uspjeti i da ćemo imati stvarno jedan dobar festival i jedne dobre pesme koje će važiti i ne samo u toj evrovizijskoj sezoni do maja, nego i čitave godine. Da, fanovi, eto, podržavaju nas i, ali i prave pritisak. Neka, ne, ja pretpostavljam da fanovi to znaju, ali ovaj, mi zaista pratimo šta oni pišu i šta nam sugerišu i gde nas kritikuju, to je potpuno u redu i tu mi isto sebe nekako gledamo da unapredimo, jer je, kako da kažem, evrovizijski fanovi su nešto zaista posebno i to znaju izvođači koji odu na Evroviziju, koliko je to njima zaista promeni život, jer ti fanovi i ti novinari koji prate Euroviziju tokom cele godine, ne samo kad je Eurovizija u maju i kada imamo pre toga sve pesme, oni zaista prate te izvođače tokom njihovih celih karijera i kasnije. Tako da, zato i mi osluškujemo sve to, čitamo njihove komentare, sugestije i zaista gledamo da sve te stvari i primenimo i prosto uvedemo u tokove našeg festivala. Ono što je takođe zanimljivo, evo to će sad biti još jedna ekskluziva i znam da će ovo oduševiti većinu fanova, a to je da ćemo ove godine promeniti i način saopštavanja glasova u finalu, tako da ćemo ove godine glasove saopštiti po evrovizijskom principu. Tako da, eto, to će biti još jedna zanimljivost, imaćemo interesantni show, saopštavanje SMS-ova će biti u ruhu Eurovizije i prosto do samog kraja, do tek poslednje sekunde nećemo znati ko je pobednik i mislim da se tome ljudi zaista raduju. Dakle, da razjasnimo, misliš da će broj glasova koji ima žiri biti je jednak broj glasova koji ima publika, odnosno i, poen. Tako je, znači način saopštavanja glasova će biti identičan saopštavanju na pesmi Eurovizije. I to je nešto što mi pokušavamo već prosto to je proces i to je tehnički proces. To nije nešto što mi nismo želeli da uradimo, to je samo nešto što mora tehnički da se sprovede kako treba, od početka do kraja i mi smo sada spremni i sigurni da to može da izgleda onako kako treba da izgleda i ove godine smo odlučili da i to uradimo. Tako da, zaista, lepa vesti, hvala vam na tome. Eto, to govori činjenici o tome da su fanovi tokom ranijih godina stalno, neću kažem vršili pritisak, ali ispoljavali želju da se taj sistem glasanja na neki način promeni i usaglasi sa evrovizijskim. Tako da, eto dižemo se. Da, ovaj, dakle, svi koji su skeptični, još jedan stepenik na gore. Svi koji su skeptični da to neće ljudi da razumeju, mi ćemo to detaljno da objasnimo na svim platformama. Ne, to je vrlo jasno, tako da tu nema. I naši voditelji objašnjavati, u krajnjem slučaju svi gledamo Euroviziju svake godine i znamo kako to funkcioniše. I zaista to je jedan moment gde taj festival postaje još zanimljiviji, zato što pravi neku dinamiku koja je prosto uzbudljiva i eto, mi želimo da donesemo i taj moment na ove godine na festival. Definitivno. To je jako važan. Da. Tako je, tako je. Pa dobro, to je, da kažemo, nastalo u Švedskoj i oni su i prvo imali neki drugi sistem, pa su onda prešli na proporcionalni sistem, sad imaju neki treći sistem, ali oni vraćaju ove godine. Imaju Andra Hvansen, odnosno drugu šansu ponovo, pa sad oni opet imaju neki 1000 poena u igri. Mi nećemo komplikovati, mi radimo onako kako radi Eurovizija i mislim da to zaista i
u prethodnom podcastu je to Olja pominjala, mi volimo da pratimo prosto Euroviziju u tim koracima koje je moguće sprovesti na našem festivalu i prosto ostaćemo na tome da je to neki najbolji pokazatelj i najbolji parametar da taj festival bude uspešan. Da, dobro, čuli smo ekskluzive, možemo završiti podcast. Pa vidjet ćemo, pazi, ja se možda setim još nekih ekskluziva, možda sam nešto zaboravio, možda ću do kraja da izvučem još nešto iz rukava, ali za sada mislim da je to to. Ne znam, možda ćete me podstaći ovim nekim temama u nastavku, pa se setim još nešto. Da, gledajte nas do ali kraja. Ali dosta je, da, mislim... Da. Dobro, gledajte nas do kraja, ko zna šta možda da... trebalo da ostavimo ovo za kraj, a? Ma da, bolje da počnemo sa da. Lepim vestima. Onda. Tako je. Dobro, rekoh već, i mi smo počeli dosta rano, ali i drugi su. Ranije je bilo samo Albanija da bere u decembru i onda smo mirni kao do februara, tamo nema pesama. Ali sada je već Francuska prva odabrala pesmu, negde u novembru. Ja mislim i pre njihove, pre dečje Eurovizije koja je organizovana u Nici, tako da, da, dobili smo je pre toga. Da, pa evo, možemo možda i malo da čujemo. Ajde da vidimo ipak, šta se spremi. Ovo je podcast, pa moramo da izbegavamo neke duže, ali da čujemo početak pa da prokomentarišemo. Dakle, ajde, to je Slimane, ako se to tako izgovara, nadam se da se izgovara. Ja mislim da da. Mon amour, dakle na francuskom naravno peva. Tako, kako drugačije. I gle, moja ljubav. Da. Pa balada je. Dobro, da. Mislim, čuli smo je ranije, nije sad ovo prva reakcija, ali... Da, čak i ovaj nastup taj koji je prvi prezentovan, ja mislim da je nešto mene asociralo odmah na kombinaciju Doter i Makedonije pre nekoliko godina sa onim kostimom. Da, mene podsjeća na ovu Barbaru pravi od pre par godina, znači atmosfera mi je slična. Pesma, simpatična ljubavna pesma, ne znam koliko je za neke velike domete, vidjet ćemo, vi sami znate da sama pesma ko pesma ništa ne znači bez paketa celokupnog, tako da to i vizualno mora da izgleda i da se vidi i vrlo je bitan i nastup kad vidimo u kompletu kako će to izgledati, onda možemo i da damo neki... A mislim da Francuzi ovde, vidim da tako ide od novembra, zapravo oni njega često pokazuju, to jest predstavljaju kako to peva uživo, on čovjek zaista odlično peva. Meni je to nešto već viđeno, nisam toliko impresioniran, mislim da... Konkretno mislim da taj pevač ima mnogo bolje pesme. Ali dobro, okej, okay, prošle godine nekako Lazara bila jedan od favorita, pa eto, na kraju se desilo da na kraju, ja mislim da ne znam da li ne prođe kod publike 15, baš tako. Tako da ništa to ne mora da znači, vidim da je to sada, da se to kod fanova malo ističe kao neki od favorita, ali opet imamo tek tri pesme, nemamo ništa više od toga u smislu... Da imamo ove tri pesme, Francuska bi pobedila. I dugačke spiskove. Da imamo... Spiskovi su nam uvek. Ja bih i sa te tri pesme, da, ne bih baš dao 12 poena nikome, ali za sada... ali dobro, mislim da je ovo pristojno. Eto, to je moj, ono, kad bih morao da izgovorim kroz jednu reč, to je to, pristojno. Ne više od toga. Meni simpatično, ništa više. Da evo, ja da se oglasim, lepa pesma, ali nisam se oduševio. Toliko. To je to. Da. Dobro, Albanija... Imaju sreće što su u finalu, direktno, da. Tako je, tako. Da. Pa, da, ali... Pa ne moraju pretrano da brinu. Pa da, ali nekako se, eto, spomenuo si njihovu prošlogodišnju predstavnicu, nekako se čini da zemlje velike petorke moraju da baš razvale, da tako kažem, sa pesmama i da konkurencija ne bude neka jaka, da bi oni mogli da dođu do... Ne kod svih, ja mislim da to, tu ne upada Italija. Italija je nekako uvek zemlja koja se izdvojila iz te velike petorke, jel da? Da. Ali da, ove druge da, pa imali smo Španiju prošle godine koja je bila jedan od favorita i to je po mom mišljenju bila jedna od zanimljivijih pesama, a eto, desilo se to da je publika potpuno izignorisala, tako da, to je televoting. Tako da, to je ono, nikad se ne zna kakva će godina da bude. Prošle godine su se Karija i Lorin jednostavno izdvojili i to je postala neka borba između te dve pesme i sve ostale su pretrpele, izgubile glasove. Tako da, to se na kraju desi. Da, što je bitno u cijeloj toj priči. Ljudi malo se nekad zanesu pa gledaju reakcije fanova i tako da ne moraju uvek, jesu reper, da kažem, jesu, dosta su reper, dosta može iz tih reakcija da se vidi otprilike pozicija, ali naravno može i da se i promaši. Da, ali često smo gubili pesme u polufinalima koje su bile favoriti kod publike. Apsolutno, ili kod fanova, recimo. I zato je Eurovizija u krajnjem slučaju promenila
to jest izbacila žiri u polufinalima. Veoma je bitak taj utisak te večeri, tog trenutka, publika koja to gleda i kako će to publici da se dopadne. Da, prosečnom gledaocu, koji je spreman da glasa. Da, ako prati 160 miliona u finalu ili 170, verovatno 169 nije čulo nikada pesmu. Apsolutno. A možda i više. Apsolutno. Tako da, eto, to je samo, to je ta razlika koju, ono, očekivanja fanova i zapravo realnost na kraju u samom prenosu. Nekad je to bilo mnogo drugačije, imali ste to jednu večer, niste mogli da čujete, ili bili su oni spotovi na televizijama tokom 80-ih i 90-ih i prvi put možda čujete pesme tu. U tvoje vreme. Znači, tako je. Negde tamo od 90-ih godina, kada mi nismo učestvovali, ali eto, vidite, promenilo se sve, društvene mreže su tu, pa onaj ko hoće da se informiše, on može da čuje pesme, naravno, i pre samog takmičenja. Tako da, u suštini, kažem, francuska pesma, simpatična, ništa više. Da. Idemo dalje. Da, a i publika ima uticaj sad, za razliku od tih dana. Apsolutno, ali, da. Apsolutno. Dobro, veliki uticaj. Dobro, dalje imamo tradicionalno u decembru Albanija bira svog predstavnika, pa evo da čujemo. Ja se nadam da je to ta pesma, s tim što oni će to da menjaju. Naravno, da, menjaju, mislim, da. Naravno, ja sad pričamo na osnovu naših očekivanja i pa ne, ja mislim da sam im pročitao da će da menjaju oni tu aranžman. Tako, da. I po pravilu propaste. Da, ali oni to moraju da urade zato što tamo im orkestar svira sve i svašta nešto. Da čujemo malo. Evo da čujemo malo. Ja sam je čuo, ali iskreno ne mogu baš da se setim. Da, sad ovo ne zvuči nešto sjajno našim slušalcima, jer je pozadina. Ali verujem da znaju. Jedna balada ženska, ponovo. Pretpostavljam neki malo moćniji glas. Da vidimo. Aha, imamo i rap. Ok, dobro. Malo svega. Da, pa dobro, vidjet ćemo kako će to na kraju, evo da prekinemo, da kako će to na kraju izgledati. Kratak komentar. Nenade. Pa, ništa. Ne bi dok ne izađe zvanično. Ne, ma ne, nego ništa nešto novo što već nije viđeno od albanskih predstavnika. Da, ja nekako očekujem da... Sve je nekako isti paket po meni, iz godine u godinu, ne znam, možda ja grešim, ali tako meni deluje. Ništa specijalno što će se izdvojiti. Potprilično sam siguran. Da, moćna ženska balada. Sad koliko moćna, nisam ni to siguran. Osrednje moćna, ajde da tako nazovemo. Nadam se da će zadržati, da neće prebacivati na engleski. Mislim da bi to bila greška, jer tu uvek pesma izgubi na toj nekoj dinamici i orkestraciji koja postoji u originalu. Tako da, eto, bar bi bilo dobro da ostane na albanskom, ako pričamo o tome šta je dobro za tu pesmu. Nekako Albanija uvek uđe u finale, pa i sa takvim pesmama to uvek postoji publika za takve vrste pesama. Sad u finalu... A i albanska dijaspora velika da se razumemo. Tako da u finalu sad pretpostavljam da će se desiti nešto što se dešava često u poslednjih koliko godina. Mislim da je poslednji uspeh veliki bio u Lisabonu, je li tako? Da, muški pevač je bio, da, eto, to je da, ali najbolji plasman 2012. Tako je, kad je Željko pevao, da. Ako je peto mesto čini. Tako da, okej. Dobro, Albanija je prepoznatljiva po tim jakim ženskim vokalima, koji mogu da pevaju i raskošne i visoke tonove i svašta nešto, tako da bit će ovo nešto slično tome. Da. Pa bit će, ali zavisi u kom će polufinalu biti, apsolutno. Koje će pesme tu biti, kako će to da se sve, kako će da se izvede na kraju kraja. Da. Dobro, i još da prokomentarišemo Češku, oni su sad počeli da prave izbor i svašta nešto, pa evo da čujemo kratko, interesantna numera. Mislim da je ovo... Ti si tu pustio sada audio snimak. Ovo je audio snimak sa Spotify-a. Ja pretpostavljam da gledaci ovog podcasta su gledali to uživo. Da. Kako to zvuči i kako to izgleda. Da, dobro, dovoljno. Dovoljno, da. Kao što rekoh, interesantna numera. To zvuči potpuno amaterski, ja moram da kažem. Ono što sam video na samom izboru, i sam izbor, i samo izvođenje, i samo pevanje, potpuno amaterski, kao da se neko kupio u nekom klubu i tako nešto. Da, ali mislim da upravo je to ono što smo i pričali na početku, a to je
takođe bitno da, da i slušalci i gledalci to, to, to razumeju. Teško je napraviti festival i teško je napraviti dobar nacionalni izbor. I to smo, na primjer, videli kod Češke. Ja vrlo podržavam trud. Oni pokušavaju da naprave nešto što prvo oni imaju problem sa tim što to često nije, da njihova nacionalna televizija nije toliko, prvo nije gledana, drugo nemaju toliko veliko interesovanje za pesmu Eurovizije. Ja koliko možda znam, da oni... Možda bi napravili nešto drugačije, možda da, bi zainteresovali publiku. Ali koliko znam, oni čak nisu imali ni prenos na, na svom kanalu, znači na svom nacionalnom kanalu nije bio ovaj prenos, nego išao samo na YouTube. Tako da, to, to je takođe pokazatelj toga da oni nisu baš u zavidnoj poziciji i iz toga je teško je doći do, do festivalskog nekog načina izbora. Možda je ipak bolje dok se neke stvari ne, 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 nekako interni ne uklope. Da se, da, da ima, jer Češka je imala uspehe kada su imali interne izbore. Naravno, ja ne mislim da je to dobro. Ja ne bih volio da se mi ikada vratimo na interni izbor, jer mislim da festival treba da postoji i da on treba da postoji nevezano za pesmu Eurovizije, jer je, jer je bitan, kao što smo i pričali ranije. Ali u ovakvim situacijama sve to dosta, kako je Nenad rekao, amaterski i, i, i u tim okolnostima gde to izgleda kao, taj izbor je izgledao kao neke evrovizijske pred, ove, kako se zove, pre-party. Žurkice. Da, tako da, a to nije dobro. I nije dobro zato što, naravno, ta, ta izvođač, to jest, ona će dobiti mnogo bolje uslove kada, kada dođe u Malme, ne mora ništa da znači, možda će ova pesma, to je samo neka prosečna pop-rock pesma i to je to. Sad, vidjet ćemo koliko će oni moći da izvuku, da li ona ima energiju i da li ona može to da otpeva bolje nego što, što, se, što se desilo kod njih u, na izboru, pa mislim, želim im sreću, naravno. Nisam siguran koliko Češka ima uopšte i tradiciju festivala, ne znam da... Da, pa meni su zanimljive Češka i Slovačka kao takve, nekako... Nisu se istakle. Nisu ušli u taj voz, nisu seli. Da, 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 nekako. Sa Evropom, da. Da, a oni su stvarno izuzetak mojim slovenskim zemljama, da, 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 ako ćemo sad tako da ih razvrstamo. Da, mada evo i Poljska ima svoje evropske probleme. Da. Da. Pa imamo problemi sa Rumunijom, još je pitanje da li će učestvovati, hoće, neće, pa evo sad neka najnovija informacija. Tako da volite da i poštujte PZE, vidite šta sve mi ovde radimo. Da. Tako je, tako je. Dobro, ja sam sada ovde vama oštampao i mnogo ste mi kritikovali zbog toga što sam ja vama pripremio da, da imate sve pa spisak na tanjiru. Šta ćemo sad s ovim? Poprilično da, dugačak. Šta mi radimo? Ali ja bih vas, nemojte da čitate još, ja bih vas pitao šta mislite o Dori? To nema ovde. To malo da vas iznenadi. Ajde, da li ste čuli neke pesme? Ja jesam, da, da. Neke da, ne sve. Dobro. Čuo sam dva najveća favorita ovog Baby Lazanja, je li tako, ovaj koji je... Rezerva. Rezerva koji je ušao i koji se postavio kao najveći favorit u stvari. I Let 3 koji je predstavnik ovaj... Prošlogodišnji. Ovaj hrvatski. Tako da ne znam jednostavno šta će se tamo desiti, kako će to sve izgledati. Mislim da Let 3 ima slabiju pesmu nego što je imao prošle godine. Drugače, mada moram da kažem da se meni ta pesma ni prošle godine nije svidela, ali to je moje lično mišljenje. Ovaj, vidjet ćemo. Baby Lasagna zanimljivo zvuči, da, ali kako će se opet to prezentovati, kako će se izvesti, od svega zavisi. Mi znamo od prethodnih godina da su Hrvati imali dobre pesme koje nisu birali. Uvek izaberu nešto, nešto drugačije, da, a možda su imali neku bolju, ne kažem da po, za pobedu, nego da bolje prođu na, na samom festivalu, što se nama ne događa i hvala, hvala Bogu i nadam se da se neće to dogoditi ni ove godine. Da, znači mi uvek nekako znamo pametno, pametno da izaberemo i uvek izaberemo ono kog treba da izaberemo. A zaista, jeste, zaista jeste, to da. Tako. Šta ćeš sada ove godine od toliko dobrih pesama, to, to... šta će publika da radi, šta će ovaj... žiri da radi, vidjet ćemo. To ćemo se čuti molimo se pesme, za publiku. Kada budem čuo pesme, pa ono da, da, da. Da, što se tiče Dore, ja sam većinu pesama čuo, ovaj, ja mislim, već onog dana kada su imali tu prezentaciju na, na radiju, pošto su oni malo uradili drugačiju prezentaciju ovaj, pesama. A mi nećemo na radiju. Hoćemo na radiju, naravno, ali nećemo to, tu formu. Premijera. Ovaj, premijera će biti na svim našim raspoloživim kanalima, a hvala Bogu imamo ih puno. Za ljubitelje radija, ovaj, izvinjam se. Ne, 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 nemojte da brinete, biće, imamo i našu naravno RTS Zvuk aplikaciju, ko koristi RTS Zvuk aplikaciju, moće i tamo da sluša, tako da i radijska publika će vrlo ovaj, imati svoju ovaj, premijeru istog tog dana. Tako da mi se samo prosto, ovaj, pričali smo sada možda malo više o, ovaj, o YouTube-u i o streamingima, samo zato što se RTS-ovi kapaciteti u smislu toga šta sve mi imamo na raspolaganju podrazumevaju. Tako da
pored radija i televizije, naravno mi krećemo odmah sledećeg dana kako objavimo pesme, sa gostovanjima svih izvođača u našim emisijama, tako da će oni imati priliku i da se bolje upoznaju, to jest publika će imati, gledalci će imati priliku da malo više upoznaju neke ljude koji ne znaju ili da čuju nešto novo i drugačije od izvođača koje već znaju i koje vole. Tako da, to je to, mi krećemo, mi smo već sada u tom procesu, ali da, bit će na svim platformama svakako, a što se tiče... Skrenuo sam te zdore, izvini. Jesi, skrenuo sam te zdore, ali nema veze, bolje. Šalim se, ne, otprilike smo na istom tragu kao i, to jest na istom sam tragu kao i Nenad, mislim da tu postoje dve, tri pesme koje se izdvajaju i da, eto, vidjet ćemo kakav će njihov izbor ove godine biti. Da će ponovo Let 3 da ode na Euroviziju dve godine za redom. Ne znam da smo, kad smo skoro imali taj primer, pa možda San Marino, ono, ili ako je bio neki... Neko, da, pa, ili Lena iz Nemačke. Interno išao. Tako je, da. Da, Lena isto interno. Tako da, eto, na festivalima nismo imali dve pobede za redom. Možda to bude, meni je zanimljiva ova pesma. Mislim, sigurno je bilo nekad, da. Ali sada ne mogu da se... Meni je Baby Lasagna zanimljiva pesma, ali prosto ne bih da favorizujem, zato što su nam drage komšije i da, sa njima da. Se družimo i sarađujemo i na Euroviziji. Ja sam tako prošao da... danas jedan članak, izvini, da. Na Index.hr-u. Tamo ne vodi ni Let 3, ne Baby Lasagna, nego Eugen. Dobro. Okay, to da, ne mogu da se setim. Samo da razjasnimo, snimamo ovaj podcast u četvrtak, 11. januara, ako nešto izađe u međuvremenu, da znate da nismo zaboravili, nego... I neće izaći dok ne objavimo pesme, to da. Da, izaći će. Dobro, ajmo malo onda ove, da kažemo, krupnije igrače. Ajde, slušamo. Pa da počnemo od Španije, oni su objavili pesme i spisak izvođača, takmičara, jeste čuli nešto od toga, nekako nema nekih imena koje su možda fanovi očekivali, da kažu neka nebulozna imena. Ja ne mogu da kažem da znam izvođače. To su verovatno njihovi poznati izvođači sad. I nemojte tako, evo ja moram stvarno da stanem u odbranu svih poznatih i nepoznatih, zato što to može da se dešava i kod nas, pa da neko kaže, joj, ko je ovo, nikad nismo čuli, nismo videli, ne znam, ima 1000 pratilaca na Instagramu ili šta god. Ne verujem da se zaista niko danas ne može da čuje u eri YouTube-a i svega. Da, ali ne, hoću nešto drugo da kažem. Mislim da je bitno da se... Svako ima svoju publiku. Da prosto budemo svesni toga da postoje neki izvođači, autori koji su potpuno nepoznati, koji možda... Pa evo, imali smo prošle godine Filipa koji učestvuje ove godine, a svoju prvu pesmu napravi u svojoj sobi. Tako da, da. Ne bih te ljude izdvajao po tome što su možda manje ili više poznati. Možda čak, što se mene tiče, je i bolje da imate izvođače koji nisu velike zvezde u određenim zemljama, jer to na kraju krajeva na Euroviziji apsolutno ništa ne znači. Ne, ja sam želeo to da pomenem kao pozitivan primer, što evo Španci, ovo im je već treći Benidorm Fest, ako se ne varam. Da. Ako dobro brojim. I oni uspevaju da imaju različite takmičare gotovo svake godine. Da, ja sam fan festivala, u smislu sviđa mi se kako to oni rade, oni to rade malo drugačije od nas, ali smo tu negde, oni imaju i drugačiji sistem glasanja, ali mislim da je, imaju drugačiju estetiku od nas, ali opet to je nešto što je lep prikaz neke, ajde da kažemo, južnoevropske zemlje. Mi smo tu negde Balkan, pa imamo svoju estetiku i onda su tu Skandinavci koji se izdvajaju. Tako da mislim da se te tri nekako regije... Škole. Ajde da kažem, naravno imamo Italijane kao neku klasiku koja se nastavlja iz decenije u deceniju. Ostavili su standard, da. Tako je. Ali mislim da Španija radi dobar posao. Žao mi je što prošle godine nisu prošli bolje. Mislim, žao mi je prvenstveno što mi nismo prošli bolje, jer opet kažem, mislim da su tu neke stvari bile, uticale su u krajnjem slučaju i to što smo imali dva izrazita favorita, ali eto, ja nisam čuo pesme, mislim, čuo sam samo delove pesama, onako po 10-15 sekundi i čini mi se da sam čuo da se, sad ću vidjeti da li mogu da nađem tog izvođača, izdvojio neko. Ali ja sada ne mogu da vidim to. Da, pa izgleda ja nisam ovde sve stavio. Pa nisi, Ivane, vidim da fale. Ja mislim da oni imaju 16 izvođača. Jeste, da. Tako da, neko će nam u komentarima napisati ko fali, a taj mislim da je to neki dečko koji peva, ali on se izdaje kao favorit. Da, pa on je favorit. E, da. Meni ta pesma lepa, Dosek Stranjus, ako mislimo na to. Eto, verovatno to. A nisi stavio ovde. Nisam, pa morao sam da ustavim na početku. Da li pratite Benidorm, da. Ja sam teo za Benidorm Fest da kažem da mi je drago što je španska televizija uspela da napravi dobar brend
Jeste. Koji jeste nesumnjivo napravljen po uzoru na Sanremo. Uh-huh. I ali je potpuno drugačiji. Potpuno je drugačiji, da. Ali mislim na isto je primorski grad, jeste. Isto je meni je to uspeli su da izmeste festival iz velikih gradova, to je isto lepo. Da. I brend su među eurovizijskom zajednicom izgradili odličan, a mislim sad u Španiji da su već dominantni. Ja bih zaista volao u jednom momentu, ako mi pobedimo, naravno, narednih godina, volao bih da vidim Španiju u narednim godinama kao... Kako? Na primjer ove. Ja sam potpuno siguran da mi među ovim pesmama imamo bar jednu, ako ne i više pesama koje bi mogle da dovedu Euroviziju u Beograd. Ali hoću da kažem da bih volao zaista u narednih par godina da vidim Španiju kao domaćina, jer mislim da bi to bilo zanimljivo, mislim da bi to bilo drugačije nego što je recimo to bilo u Italiji, a opet bi dali taj neki njihov šmek, ajde da ne kažem flavor, da. To što će nas kritikovati što pričamo što ne pričamo pričamo anglicizme. Da. Tako da da, eto, Španija thumbs up. Opet sam rekao nešto na engleskom. Pa dobro. Izvinjavam. Pošto je šmek staroslovenska reč. Tako je. Šta imamo dalje? Dobro, imamo, ajde, Italiju smo spomenuli, tu imamo imena... Imena razna, ali opet to je više od Eurovizije, San Remo je ipak... Neko kaže što imate puno pesama i onda pogledamo koliko ima San Remo i kažemo super. San Remo to je od jutra do sutra. Tako je. Ali eto da kažemo se Mahmut vratio, imamo Riki i Poveri, popularnu grupu njihovu, Il Volo. Tako je. Diodato, nesuđeni predstavnik 2020. Bit će to... Ima zanimljivih imena. Da. Ja mislim da će to biti jedan sjajan festival opet. I to zaista je festival koji ima tradiciju, pa se i nevezano za da li daje predstavnika na Euroviziji, gleda i popularan je. Da. Što se nadam da će pesma... Sad okrenite na stranu 3. Znači, to je to. Pomenuli smo Mahmuda. Da. Mene baš Diodato zanima u smislu... Analisa je isto poznata tamo. Biće to zanimljivo. Dobro, ima poznata. Da. Oči su ove godine sigurno uprte u Finsku, zbog prošlogodišnjeg uspeha. Pa ja sam ne znam koliko mogu da ponove taj uspeh, ali vidim da uticajem prošlogodišnje finske pesme su nastali mnoge pesme po ovim festivalima koji se pojavljuju, tako da je Karija izvršio dobar uticaj na izvođače. Da, kao i svake godine, ali, uvek se ali nikad dobro ne prolazi kopija. Da. Tako da... da. Ja čak ni ne mislim do kraja da su sve te pesme koje se sada čuli smo već nekoliko pesama koje liče na... Negde podsjećaju atmosferom, rekao bih. Ali to jeste neki manir da svake sledeće godine često dobijemo nalet nekih pesama koje podsjećaju na neku od prethodnih. Ne mislim da su to kopije, ali prosto mislim da je to neki prirodan sled svake godine. Uvek se tako nešto desi, a naravno uvek pobedi nešto drugo. Tako je. Tako da, tako će biti ne i znam ove ko godine. Su ova imena. Da, i meni su sva ta imena bila nepoznata, što naravno, da ne uvredimo Srđana, ne znači ništa. Naravno. ne znači nama, ali... Da, ali verujem da su poznata tamo. Tako a je. Meni se sviđa, iskreno da kažem, finski koncept izbora. Imaju skoliko 7 pesama. Koliko? Svima se lepo posvete, to su odlični nastupi bili prošle godine. Yes. Tako da meni se taj koncept sviđa, za neke manje televizije to je odlično rešenje. Jeste, meni je to isto sjajno. Ja dosta pratim generalno rad njihovog festivala, to jest UMK, na društvenim mrežama i gledam kako generalno kroz sezonu prolaze. Ti si bio jedne godine u žiriju tamo. Ja sam bio u žiriju pre 2 godine. Da. Ja mislim tada je, ne, 2? Da. Kada je, ko je predstavljao tada Finsku, on je poznati band, podsjetite me. Rasmus. Da. To je koje godine, 2001? Ne, to je sad bilo, ja mislim kada je 2022. 22. Da. Aha, jako je to bilo, to je i te godine kada... Čekaj da se prebacim. Da, to je i te godine kada sam imao priliku da glasam za sve te izvođače, isto je bilo 7 učesnika i mislim da je to neki model koji je zanimljiv, koji je drugačiji u odnosu na, eto, imaju 7, zašto 7 ne znamo, ali okej, to je neki optimalno mali broj pesama koje oni zaista mogu da se posvete maksimalno. A oni imaju ono publika 70 na 30% u odnosu na žiri, toliko drugačiji su. Meni je to sve u redu i mislim da je to jedan od najboljih nacionalnih finala iz godine u godinu. Eto, to je
to je to. Da, vidjet ćemo kakve su pesme. Mislim da je juče jedna izašla, da sada, danas, večeras, kad da. Već... Tako svaki dan izlazi po jedno. Da. I to je zanimljivo. Ovo što sam čuo, da, to je zanimljivo. Da. Opet, i svako ima svoj spot. Ja opet kažem, naravno da je lakše posvetiti se na taj način festivalu kada imaš 7 kompozicija, ovaj, jer da je tako lako raditi to sa 28, ovaj, da. Dobili biste. Da. Tako da, ali... Dobili 28 mislim, dana za to. Mislim da smo čuli ovu Dancing with Demons, da je ona izašla. Da. Meni je to pristojno, okej, okay, zanimljivo zapravo. Nije nešto što smo već... mislim, to i dalje nešto što smo već čuli dosta puta, ali okej, okay, vidjet ćemo šta nas čeka dalje. Ovi koji će zapravo žanrovi biti, to mene zanima više nego ovaj... Da, da. Pa nekako na onom predstavljanju deluje mi da će to biti raznovrsno, da. Ali vidjet će. Eto, Finci menjuju, ali šta se nikad ne menja, Švedska, oni su dosta stabilni po svom... Domaćini su ove godine, ali su dosta stabilni sa svojim festivalom, samo što su ove godine uveli 5 polufinala, uveli su, imaju više takmičara nego mi, 30 ove godine. Sad tu se vrte neka imena ista, ali imaju... Ivane, ovo je tvoj teren, ja se ovde ne bih nešto mnogo mešao, ti... Dobro, evo ja ću da kažem na švedskom sada šta imam, šalim se. Prepoznajem neka imena. Da, dakle, odnosno, prošlo godinu vraćaju se Markus i Martinus, Norvežani, zanimljivo, ali oni misle da... Mislim, dobro, Švedska je... Da, imali smo te primere i ranije godine, da, tako da nije novi. Dobro, ali Švedska je tamo ipak neki muzički jasno, centar, da. Stockholm je ipak centar za sve tamo, tako da ništa to nije čudno. Imaju oni neke zanimljive takmiče, na primjer, ova, u drugom polufinalu Frekensnusk, to je, neću reći kontroverzna, ali dosta zanimljiva koloritna osoba koja će sigurno privući mlađu publiku jer je dosta popularna. Tako da imaćemo zanimljivih stvari u Švedskoj na osnovu imena. Vidjet ćemo kada izađu pesme, oni ne objavljuju pesme pre odnosno objavljuju same večeri kada je... Još jedna pohvala za PZ, nema na čemu. Nema čekanja, kod nas sve ide 25. januara da ponovim, dakle. Ako neko zaboravio slučajno. Švedska, eto, zanimljivo, ja volim Švedsku, to nije neka tajna, tako da... Dobro, da, vidi, nagledaćeš se fino. Tu je Marija Sur od prošle godine, ja mislim tu da, je... Da, Marija Sur, Dani Saucedo, Doter, Markus i Martinus, već smo rekli, Medina... Meni je fantastično što se ova... Clara Klingenström... ...polufinala održavaju različitim gradovima. Da, jeste, je, da. Dobro, to je opet, se vraćamo na to da je Švedska ipak i postala već... koliko godina unazad zemlja na koju se čak i Eurovizija ugleda, preuzimaju njihove sisteme, preuzimaju njihove ovaj, reditelje i sve ono što je tehnički ovaj, potrebno za realizaciju, tako da oni, to je u Švedskoj, ja sam prošle godine bio na finalu, to je zaista nešto što je njima najveći događaj tog, ne samo meseca, nego tih meseci. Sad će se Ivana ljutiti, ali po meni preterano. Pa dobro, ali opet s druge strane... Ubacivanje svega švedskog ovaj, Eurovizije, trebalo bi malo da se napravi otklon. Ti uđeš u tu arenu i tu je 30.000 ljudi koje je kupilo karte i gleda taj show, tako da oni su zaista napravili i u krajnjem slučaju, ti si mi Ivane rekao u jednom momentu koliko tu glasova stiže svake godine, to su neke brojke koje za zemlju koja ima manje stanovnika od nas zaista su onako impozantne, da ne znam, sad ne mogu da se setim. Ali imaju više stanovnika od nas, ali 10 miliona. Da. A da, izvinjavam se. Ali stignem skoro toliko glasova. Tako da je to interesantno, ja, ali dobro, oni imaju i aplikaciju i svašta nešto, i starostne grupe. I... Da, ali hoću da kažem, to je nešto što zaista jeste tema kada se dešava Melodi Festivalen, kod njih prosto sve drugo staje. Da, i da. To treba poštovati, naravno. Dobro, neću širiti temu o Melodi Festivalen, imat ćemo posebno. Napravit ćeš ti svoj podcast sa samim sobom, treba da sediš i tu i ovde i onda da... Da, to ćemo da, napraviti, to. Realizacija će to uspešno da izvede, tako da nadamo se. I evo kratko Norvešku, i oni imaju neke povratnike, to je na poslednjoj strani, za vas koji pratite na papiru. Margaret Berger se vratila, Keino, koji tako su je. Imali dobar uspeh, pobedili su kod publike. 2019. Tako. I ja mislim da ovo... Mi opet nemamo ceo spisak, Ivana, šta je ovo?
Ja, ne? Evo, možeš, okay, no, evo, i pozajmiću. A, meni fali papir, ja se izvinjam, da. Šalim se. FT1P. Da, FT1P. Eto. Ja, ne, da, ja sam čuo pesme. Ja moram da kažem da nisam oduševljen verovatno najvećim favoritom. U stvari, ne, čak i ne znam da li je Kaino, Kaino, kako, da. Kako se izgovara? Kaino. Kaino, ja. Da. Kaino. Meni se iskreno, oni nisu, mislim, ta pesma mi se nije svidela ni te 2019. Ona sledeća mi se još manje svidela, a ova mi se prosto još manje sviđa. Tako da nisam siguran, prosto nije moj senzibilitet, meni je to previše pop i ne znam ni kako da opišem, nisam fan. Tako da, ja mislim da je za Norvešku dobro da nemaju njih ponovo na Euroviziji, nego da prosto izaberu od ovih drugih izvođača, a čuo sam neke pesme koje mislim da su bolje od te pesme i da to što su oni, jel te, 2019. osvojili najveći broj glasova kod publike, ne znači da će se to desiti i ove godine, tako da, eto, što se mene tiče, ja ne bih njih birao. Da me neko pita, a niko me ne pita, ali dobro, nema veze. Dobro, možemo nabavimo norveški. Da. Jer imaju oni one internacionalne članove žirija da se prijavim negde. Da, pa vidjet ćemo, pisat ćemo NRK-u. To. Da, ja nisam... Hoće fanovi dole da napišu kada ćete vi da uvedete internacionalni žiri. Da, pa kada, Srđan? Ne znam, nećemo, šalim se, za sada ne. Nema ni potrebe. Nema potrebe, mi biramo na naš način i mislim da idemo u dobrom pravcu. Da, mislim da smo malo... trajali duže nego što smo planirali, ulazimo sad u neke višesatne podcaste kao, evo, završavamo, to je drugi, ali možda nismo ni sve prokomentarisali što je izašlo, ali moralo smo nešto i za drugi put. I pričat ćemo u toku festivala, mi krećemo u studio, ulazimo već, ja mislim, 14. 15. tako da, a ja se nadam da ćeš, Ivane, ti tamo biti, tako da ćemo raditi sigurno intervjue sa izvođačima i davati prve utiske, prve ekskluzivne snimke, prve ekskluzivne fotografije sa proba, tako da imat ćete zaista materijala da uživate pre nego što krene sam prenos, pre nego što ga gledamo i na našem prvom programu i na RTS Planeti i na YouTube kanalu našem i na Eurovizijskom YouTube kanalu, tako da ovo će biti jedna zanimljiva godina, ja se zaista radujem i mislim da su, i moram samo to da kažem za kraj, zaista se osjeća lepa energija među izvođačima, svi su nekako puni energije, ideja lepih i svima je nekako u interesu da zaista svaka pesma dobije svoj neki sjaj i da iz svega izvučemo maksimum. Tako da, eto, očekujem da ove godine svi uživamo i da fanovi navijaju. Eto, to je to. I da glasaju što većem broju, zato što ti SMS-ovi uvijek idu u humanitarne svrhe. To je, to je jedna lepa i bitna stavka. Tako da, eto, nadam se da ćemo ove godine da, kako se to, imamo one rekorde neke, pa da vidimo da li ćemo uspeti da i tu da pomerimo granice. Da, pa možda ih novi sistem glasanja. Malo gledovat se više. Ostalo isto, svako će imati 20 poruka. Pa da, nego možda budu angažovani. Možda, moguće, da. Da, Ajka čuje pesme, to... To svakako. Da, reč fanova, nešto za kraj. Imamo li? Pa, hvala ti sve svega na pozivu. Ja da pozovem sve tvoje gledalce da mogu da proprate naš rad na našem sajtu europesma.org i da se priključe forumu koji je sigurno najznačajniji i najrelevantniji forum na Balkanu što se tiče pesme Eurovizije. I uvijek je zabavno. Tako je, tako da onaj ko želi da se učlani, može da se učlani, može da nađe na sajtu ovaj način na koji to može da učini pristupnicom. Tako da da ih pozovem sve da u dobrom raspoloženju i duhu propratimo ovaj naš festival pesma za Euroviziju koja, nadam se, da će da bude jako dobra. I završit ću jednim citatom jednog fana iz Evrope koji kaže da će pesma za Euroviziju biti hit sezone. E, to je lepo čuti. Odličan kraj. Nemamo šta da završamo, ja vam se zahvaljujem. Nadam se da vam se ova forma podcasta dopala, pošto smo do sada imali samo intervjue. Reagujte, kažite da li jeste, ako nije, nećemo više raditi ovo, šalim se, radit ćemo. Ali ja se nadam da je bilo lepo, hvala vam što ste nas pratili, vidimo se i češće i vrlo brzo ponovo. Hvala na pažnji.